I ne znam kako to da ti kažem, zato što mi je, ne znam. A nećeš mi verovati, to je kurac. Ne sprdam te, jebeno, kako si mogao to da reći, kad smo mi pričali o tome? Pozdrav svima ljudi, ja sam Simi i dobrodošli ljudi u moj novi videoklip. Danas, kao što ste videli po naslovu klipa, radimo ludnicu, znači ponovo prank. Ovog puta po prvi put prank na mojoj jednoj od najboljih drugarica. Dosta sam razmišljao šta tačno da je prankujem, ali sam ono razmislio, rekao, hajde kao drogiram se prank, kao da se drogiram. Inače, s tom drugaricom se znam već 2-3 godine sigurno i zna da sam protivnik toga, protiv droge, prvenstveno da se ne drogiram. Nekad ječam ovo, ono mora, razumeš, malo da te raspoloži. Ali da sam protivnik droge i da je to, znači ono, stvarno jedan od najgorih poroka, tako da nemojte to, budite stresni bez toga. Pre 15 minuta smo pričali i rekla je da završila sa faksom, a ja sam uzeo gajbu u centru, tako da je to odmah i ušla je u bus, sad svaki čas treba da dođe, tako da ljudi, lajkujte pre svega klip, ajde da pokušamo 20.000 lajkova, znači ako bude 20.000 lajkova, prankovat ću još neke drugarice, kupite majice na čemu to na delfinarija.net. Tako da lajkujte klip, subscribe-te, idemo na 500.000, možda smo već prešli. Evo ga, moj setup, sad ne znam da li tu negde kamericu da stavim, na primer, razmišljao sam ovde da stavim, znači, iza ovako i ovako da bude kamerica, ali ovo je previše nisko, tako da vidimo negde, samo da stavimo kamericu, možda ovde, ali ne može ovde ljudi, evo mi ovo vruće kopanj, tako da, kopanjković, tako da, šte bi mogli možda ovde, ovo je aspirator, on neće da se otvori, on još. Tako da mislim da ovdje je kamer, mislim da ona, ljudi, ovdje, šta? Izašla sam iz busa. Aha, ajde, dođi ispred zgrade, tu, 37 broj. E si... Ajde. Ajde, zvam se mene. Hoću, ajde, vidimo se, ćao. Ljudi, znači, evo ga. Idem sad ispred samo, ja ću ostaviti kameru uključeno, stavio sam ono da imam dosta minuta, tako da krećemo u prank, nadam se da dobro vidite, idem po nju. I to je to, krećemo, nadam se da ću ispred prank, znači, uff, ajmo ljudi. Pokušavam sebe da veselim nikako, kako znam. Što radiš? Rekao, pokušavam da budem srećan nikako, ali... Što si ti meni rekao da dođem baš brzo hitro, ja ti bukvalo ono najkrišće s moga se dobro. Pa, imam nešto da ti kažem. Pa, šta je da mi kažeš? Hajde. Šta imamo protiv na ovoj, znači nećemo problemi. Ne, prvo od tebi, hajde, toliko je hitno, bilo da moramo prvo od tebi. Šta imamo protiv na ovoj? Ne, neću ti reći dok ne kažeš, hajde pričaj. Znači prvo to da skinemo kod njenog reda, da ti ja ispričam šta je kako. Nešto uopšte, sad da sam dolazila kod tebe. Hajde pričaj. No ništa, ja bih, znaš da sam već mesec dana ovdje spored nja. Sve ekstra, svaki dan ludnica. Znam, dobro. Dečko je tu mesec dana, zove tek sad kada je hitno. Ajde priči šta je bilo. Bože. Pa ništa, šta je bilo? Bilo je da je bilo. Znači, sve je super, razumeš. Znaš onda kad sam te zvao prošli vikend? Dobra. Znaš plavu kad sam bio, kad sam pukao pare. Maju. Bože, dobra. A ne znam, glupo mi da ti kažem, zato što znaš da sam ono normala. Nismo se dugo videli, to mi krivo, iskreno ti kažem. Dobro, reći mi, ne znam, reći mi to zbog čega sam morao brzo da dođem. Pa, ne znam, glupo mi da ti kažem, nebitno. Ajde, idemo sad, ušće malo se zezati, šta? Dobro, ti mi kažeš. Šest? Bananice sa rižom. Ne, sa rižom. Ne skresi sa teme. Pa, ništa, kako to da ti kažem, glupo mi. Ajde. Sećaš kad smo se mi... Nije, pričaj, nervozno sam, pričaj. Imala sam ispit sad, tako da... Jesi položila mi palo? Položila, ajde pričaj. Valj. Pa ništa, uglavnom, znaš da sad izlazim stalno po klubovima, s plavovima, s jebancije, kuća se para i tako dalje, tako dalje. Šveker, ajde, nasaj. I uglavnom... Šta uglavnom? Znaš onda kad sam te zvao? I kad sam pričao ne bolo se. Dobro, znam, to je bio prošli vikend, da. E, možda si ti mislila da sam ja tad možda na nekom ječmu, da sam popio neki sok, naranđa, cezina, pomoranč i to. Ali ima nada flaširano, dobro. Da, ali... Ne, nije smiješno, ne može smeti. Nije fora da si smiješno, znači nije smiješno, znači što sad krećem već ozbiljno, ja sam te zvao zbog toga. Hajde reci mi, nemoj da skrećeš u teme, a pričaš nešto indirektno, hoće direktno mi kažeš o čemu se radi, razumeš? Ne razumem.
Ši, ne znam kako to da ti kažem, zato što mi je, ne znam. A neš mi verovati, to je kurav... Ja ga stvarno stup, iz krvi još. Još u mene. Alo, ja stvarno stomio. Alo, brate. Ne znam kako da ti kažem, ne znam kako da ti kažem, zato što to... To ne znam prvenstveno kako da rešim, s kim da rešim. Znači... Planiram da se ubijem, bukvalno koliko sam nervozan. Ajde me i reći u čemu se radi. Ajde. Znaš da već 20 meseca i video da se postorim i sve, da sam im promenio društvo i sad je... Družim se sa drugim likovima, družim, viđam se sa drugim... Vidio? Jao... Prič šta je bilo? Gle, to... Da znaš kad sam te zvao? Da, zvao si me, dobro i... Ajde, nemoj da skričiš više sa tebe, reci. To je da kad uopšte nisam on, hvala, uopšte nisam on da bio, nisam popio. Nego? Po klubovima su stvarno sva... Nego šta je bilo, reci mi. Pa ništa, uzeo sam prašak za peciju. Zajebaš. Da. Nismo na isto. Uzeo sam... Ono o čemu smo pričali, istina. Ono o čemu smo pričali. Donesi još molite. Ono o čemu smo pričali? Pa pričali smo, znaš da sam protivnik svih droga, to znaš. Da, znam. Čekaj, ti što uzem? Mi ne sprdaš sad. Ne sprdam te, jebeno, kako si mogao to da reći? Kad smo mi pričali o tome, ti si bio protiv toga, kako si mogao sad uzmeš to? E, ti kapiraš u kom sam ja društvu i kakvi se sve meni sranje sve dešavaju? Zvi, Daško, došli si iz Novog Sada ovdje da se provedeš da uzimaš to, razumeš? Šta ti je trebalo tu u životu? Pri tom što znam da si protiv toga. Pa protiv sam bio, sad više nisam. Zajedno. Ali meni je najveći problem... To je papir sad. Meni je najveći problem... Nemo da uzmeš što podelati drugi. Meni je najveći problem, ne znam kako da kažem, ajmo. Počeo sam se drugirati već mjesec dana. Ne, zajebalo, 100% me zajebalo. Ne zajebalo ti stvarno. Znam da si protiv toga. Ne zajebalo ti kontra što sam počeo uzimati zato što na splavojima svi to konzumiraju ovo, ono lepo im razumeš. I ja sam počeo isto taj talat uzima. Zato što ovo moje društvo je, svi su degenerici, stari, ovo uzima i taj... To bi ono, razumeš, taj prašan za pecima, razumeš? Mislim, ja se sprdam sad, ali uopšte nije sprdnje. Uopšte nije sprdnje, kapiraš me? Razbiću sve. Ali ti si bio toliko protiv toga da si... Znači, stvarno šta ti kaže, zato što... Mesec dana, svaki vikend kad idem, razumeš, ne mogu... Ali šta tebi treba to u životu? Zato što mi je lijepo. I lijepo se osjećam, razumeš? Kakav je osjećaj? Ajde, molim te da čujem. Da čuje kakav je osjećaj? Ovo enzimaci da se pojavljaju, guske neke, razumeš? Lijepo mi je ono, 24 sata sam hajpo. Guske se pojavljaju. Da. Kapiraš, ne znam, najveći problem zvao sam tebe zato što znam da uvek s tobom pričam o tako raznim problemima i hoću da rešimo to. Zato što ne mogu da se skinem, razumeš, bojim se da kažem, ali stvarno, mislim da sam se navukao opasno na drugu. Besprednje ti kažem, besprednje. Pa nemo, sad ću ja tebe da kontrolišem i ti ćeš da provodiš vremena više sa mnom nego sa tim kretenima, razumeš? Ali ne mogu, oni meni stavljaju, mi možeš, sada uvijek je me zove. Pa baš mi briga. Sada ti dođeš kod mene, ja se snimaš sa papagajem, da izbacuješ klipove sa papagajem i to je to, razumeš? Al' kako kad sam sve namukao na te lijepo osjeću? Ma ne interesuje me bre! Jao! Ne, ja moram kažem mami tvoje to. Ti meni zjebaš? Ja ću joj reći. Ti meni zjebaš? Ja ću sad jednom svojim da i kažem. Ti meni zjebaš? E, jednako sa njom pričam o svemu. Ja sad uđem telefon i ja nju zovem. Probaj, ajde probaj. Vrati telefon, nemoj da si joj rekla, jesi normalna? Sedi, ostavi, nemoj pisati, alo, koji ti je kurac, čekaj, Frenki, vidi kameru, vidi kako je lijepo. Za ja, znači, vidi kako je lijepo, vidi, postavljen iz ove česme. Frenki, ljudi, znači, au, brate, ovo je dobro ispalo. Ma daj. Majke mi, Frenki, idi ga snima. Sad će joj plaćujem. Nemoj da plaćaš. Ljudi, uspešan prank, znači, ja ne vjerujem, ali... Što je najveća fora, ja sam slučajno ovo razbio, sam ono jače udario i razbio ga. Daaaj! Znači, ja krvarim ovdje ko... Nije fair. Ko da sam žena, čemu tamo? Ne gledamo! Imaš inovator, nije fair, nije fair! A
Jebi ga, moram prank. Ne se. Ljudi, znači uspešan prank. Jebi ga, sakrio se mi dobro. Hvala Bogu, pa nije videla. Znači ljudi, uspešan prank. Ja i dalje ne mogu da verujem kako je uspelo i da sam ja slučajno u toku tog pranka, znači ovo je najluđi prank, da sam ja u toku pranka razbio ovo. Znači staklo, pogledajte ovo. Sad će to ona da čisti. Nećače. Tako da ljudi, lajkujte klip, razvalite, idemo na milion subscribera, najjači youtuber se vraća i to je to. Vidimo se. Pa jebi ga, fair.